Super, Sam. Nebo se otvorilo, mediji su eksplodirali. Pevačica Zorica Brunclik nakon više od 20 godina rešila je da promeni boju kose i da od živopisne ružičaste dive postane plavuša. Međutim, Zorica se nije na tome zadržala, već je nakon samo nedelju dana otišla u smerne brinete. Je li ima neko ko vas nije pitao za promenu? Nema, nema. Iako je pink kosa decenijama bila njen zaštitni znak, Zorica tvrdi da nije imala dilemu kad je posetila frizera. Nije bilo potrebno mnogo truda da se odlučiš za nešto što ti se u tom trenutku učini da je interesantno. Mnogi su mislili da je pevačica promenila imidž zbog angažmana u show programu Zvezde Granda, gde je jedan od članova žirija, ali to nije pravi razlog. Je li Deja došla od nekog? Da, od ćerke. Članovi njene porodice su oduševljeni promenom, a sud javnosti pevačica tek očekuje. Kako su ljudi reagovali? Šta vam kaže? Pročitat ću sutra. Pevačica koja je za 40 godina karijere prodala više od 15 miliona albuma, trenutno je zauzeta pripremama za veliki solistički koncert koji je zakazan za 11. novembar u Combank Areni. Za Mondo TV, Marija Atanasković.